Iako sam ja partizanovac, ali kad ti neko pomene Zvezda, znači mnogo. Došao sam, sećam se da gledam trening, Zvezda igrala play-out, Moka Slavnić trener, Praja Dali Pagić na treningu. Wow. To je otprilike kao da sad vidite, ne, neću da poredim ni sa kim, to je toliko veliko za mene bilo i usfalio im igrač na treningu jer je neko bio povređen ili šta, ali imaš opremu sa sobom, imaš, a idi se presuci i počinje da treniraš.